Učim srpski zato što živim u Srbiji. Moj muž je Srbin i želim da pričam sa njim na srpskom. Ja sam predavač također. Ja sam predavala francuski stracima u različitim zemljama. Ja sam ovdje 2 mjeseca i učim srpski 2 ili 3 puta nedeljno. Ranije sam učila na internetu i gledala sam televiziju. I sada učim u azbukumu 3 nedelja i već govorim. Volim azbukom zato što profesorice su lepe. Uvijek je odlična atmosfera na času. Volim kako profesori rade ovdje. Predavanja su baš jasna i dobra. I naravno, predavači su odlični. Volim da učim i upoznajem nove kulture i nove jezike. Mislim da su knjige u ovoj školi veoma atraktivne i dobro osmišljene. Nikad nisam vidio tako korisne i zanimljive udžbenike. Učim srpski iz zadovoljstva zato što mi je jako lepo u azbukom.